Pozdrav ljudi, Luka ovdje, dobrodošli danas u drugu epizodu Minecraft preživljavanja, pa hajmo da krenemo. I beše, nešto smo krenuli da kopamo. Da, došli smo do bedroka pa smo se popeli na 9 blokova i sad krećemo da kopamo. Više ovaj šljunak mi stvarno ide na živce, znači, dosta. I da, našli smo iron, sada. Ja se nadam da ćemo naći dijamante. I eto, tako to. Kopamo sada pa... Ne gubi se, Davide, oni ne daju nikako da snimim. Gubiš se po stepu. Redstone. Ok, dobro. Ignorišite ga, samo uživajte u videu. I da osvetlim malo, da i vi vidite. Ko zna, možda nađemo neku pećinu ili dijamante, šta ja znam. Ko zna. A tu se šljunak sve. No, ovaj šljunak je, majke mi, tako dosadan, znači, ne ver. Zlato, dobre. Ljudi, našli smo zlato, metal. Evo je ovaj jedan šljunak, više mi ide na žicu, ovaj moj drug nek malo oladi, nek šeta. Šta da je to? Pa nemojte zlato da snima. Ja se nadam da ćemo naći dijamante, nepisno pričamo o njima, ali ko zna, vidjet ću. Nikad se ne zna. Oj, viš ovaj šljunak. Sada možemo da kopam. Vama je sigurno sada dosadno da ću stopirati video, pa kad nešto novo vidim, javit ću se. I evo ljudi, našao sam lavu posle toliko dugo vremena. Ja se samo nadam da su tu, da su tu dijamanti. I da, eno pećina, nije, može jesti. Mislim da je pećina tu.
Malo da iskopam da ne izgorim u lavi i ovo. Malo da pogledam. Malo da pogledam da vidim da li ima dijamanata. Ali nema, nažalost. Sada ćemo pokupiti ovaj metal. I da, ima redstone. Uzet ćemo taj redstone. Začepit ćemo lavu. Začekat ćemo da se povuče. Vjerovatno da ima tamo nastavak. Ima. Ljudi moji, vjerovatno da ima. Ja mislim da ima. Ili ima nešto tamo. Ili mi se nešto čini. Joj, dobro je. Malo nisam upala. Aha. Daj bre. Šta nema? Ma ne, nego postavio blok. Ma nešto moj drug me pita. Joj. I da, ima redstone. Ima redstone, da. I koliko ga imate? 30 komada. 33. Barem bi imaju dijamanti. Idemo da, pošto sam otkrio da ima tamo nešto. Vjerovatno da ima nastavak. Nema, daj bre. Čo? Ne mogu da verujem da nema uopšte nastavka, da nema ničega. Ništa ljudi, vidimo se kad ja na nešto drugo. I ništa ljudi, nisam novo našao. Samo sam ispraznio inventar i otišao sam do površine jer sam izgubio pola healtha zato što sam bio gladan, nisam imao butkice. Onda sam ubio par svinje i ovih krava pa ispekao meso. I onda sam nastavio da kopam, ništa novo nisam našao i eto, šta da kažem. I ništa ljudi, to je bilo što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!